I pozdrav svima ljudi, ja sam Šimon. Danas ćemo snijati Q&A ili vam pitanja i odgovori. Imam papir na kom se obišao, sad sam malo slabije ste vidjeli. Ali, znači, tu imam 8 pitanja, premalo, ali dobro. Malo mi je i kanale sve to. Idemo na prvo pitanje. Prvo pitanje je, koji ti je najdraži predmet u škole? E, sad, ja imam puno predmeta i imam dva najdraža, to je njemački i likovni. Znači, ta su mi dva sigurno najdraža. Jedno na drugo pitanje. Zašto snimaš za YouTube? Jednostavno, to mi je hobi. Volim snimati, volim da to drugi ljudi mogu vidjeti. I ako ja sad, ne znam, na primjer, nešto znam dobro raditi, ja ću to rado snimiti da drugi ljudi to prepoznaju. Ja, treće pitanje. Koliko planiraš snimati za YouTube? Pa sad sve dok mi ne dosade. Sve dok mi ne dosade. Četvrto pitanje. Koje videe ćeš snimati u budućnosti? To je malo teško. Znači, bit će Minecraft. Bit će ovih igrica možda CSGO. Jer sad ne snimam te igrice na kompjuteru, ali bit će za, ne znam točno kada, ali u budućnosti će biti, sigurno. Bit će isto vlogovi, isto tako trikovi sa kartama i sve to. Idemo na peto pitanje. Ko te inspirirao za snimanje na YouTube? Gledam puno strane YouTubere, ali ne toliko. Znači, od stranih gledam Jelly, tako nešto. Nisam točno siguran. I ne znam još, možda Toby Games, ali ne toliko često njega. Ali od naših, od balkanskih youtubera pratim Blood, Marko Kofs i te normalne youtubere. Idemo na šesto pitanje. Možeš li snimati još trikova sa kartama? Naravno, bit će puno trikova. Sad sam ih dosta naučio, sam ih još trebam snimiti. Uglavnom, bit će puno. Sedmo pitanje. Kako naučiš sve te trikove? Pa, gledam ih na YouTube-u. Pa onda imam... kako se to zove? Moj prijatelj ima tu neku aplikaciju. Nešto je kupio, ne znam nije. I tamo ima puno dobrih trikova. I onda on tamo isto meni nekad pokazuje trik. I tako to. I zadnje, osmo pitanje. Ko ti je najbolji prijatelj? Najbolji prijatelj se, moj najbolji prijatelj zove Jure, zapravo on mi je rođak, ali isto vrijeme najbolji prijatelj. I evo jedan veliki pozdrav za njega, znači on mi je dao to zadnje pitanje. Znači jedan veliki, veliki pozdrav za Juru. I da, to je bilo tih 8 pitanja, malo je kratak video, 3 minute i 20 sekundi, ali okej, malo je pitanja, kratak video. I ništa, to bilo to što se vidio ovog videa, nadam se da se vidio i vidimo u sljedećem videu. Pozdrav!